Pozdrav i dobrodošli u novo video. Danas imam ovde jedan strip Zagor pod nazivom Golden Baby u plamenu. Ovo je najnove redovno izdanje koje je izašlo i sledeći broj o kome se verovatno, koliko ja bi hteo da bude, stvarno poslednji čin sa Mortimerom, zato što me nervira. I priče, još je nisam pročitao, stigao sam do neke 21. stranice, ali zanimljiva je to na početku, evo ovde vidite i taj nastavak. No, naslovna strana mi se jako dopala, vidite. Ovo je specijal koji je isto najnovi specijal sa novijom... novi je model od specijala do sada, evo, a priča na to što sam ja pročitao od onom prošlom brojem Krvava osveta. Zagor imao da odluči između ove devojke i ovog ovde, ali na kraju, nažalost, je ta devojka bila ubijena, evo. A on je ostao živ i ostao ljut na Zagora. Sad ću samo, evo kao što vidite ovde. Onda Zagor odmah pošalje pismo Čiku da on odmah dođe tamo gde je Zagor. I nisam pročitao nadalje zbog čega da dođe. Sljedeća naslovna mi se veoma svidala i naslov koja se zove Mortimer posljednji čin. I scena mi se jako svidelo i crtež, ja mnogo volim da crtam, crtež mi se jako svidel i do sljedećeg vidjenja pozdrav.